A ima tu u Deutschlandu 40 godina. Prosječare. Evo ovako, Anka, ti mi nisi ono kobasice. A ja sam te dao 1000. 1000 eura sam te slao preko mreže ima da kupiš nešto. Budi hrabra, nemoj zaboraviti da od ti 1000 mogu biti 2000. Šansa je malena jer ti to stalno pare, stalno jedeš slatko. Zato bi te poručio da ti kopiraš sve to što si imaš u kontu banke i pokazuješ šta ti. Zato ne vjerujem da sve ti dao 2000. Pokazuj mu one nule, ja? 3 po redu. Ne mi mogao se 10, brojim se 30. Otaš. Ajde ti broj sada i saznat ću da si imaš tu negdje više, 30 puta, 30 više. Zato pokazuj mu da preko 10 rola i tu smo kod 100. To sam te prije dao, to sam nakon, znaš, coach, treba to oduševirati. Pokazuj mu čisto kontu koju to je kopija i jest. I pokazuj sve nula što tamo imaš. I recimo, to je taj broj. Ciljom kad ne ide, druga ciljom kad ne ide, nije tu, kaže tata. Novac nije tu. Ja maštam. Ja znam da ja maštam, te on to mene reći. Ali ja znam da imam dosta za 60 komada kuća. Dobro, šta si radio? Ajde, to sam radio, slušaj se. Ja sam pisao onim Kroaciju tamo, ajde prate Kroaciju do Francuske. Oni kažu, hoću. Ja kažem, evo, ako investirate, ja sam te računa tu kontaš, ja sam te samo računa. Ja kažem, evo, oko to košte, i oko to, tako se pravi. I oni kažu, hvala, tako to ću mi praviti sada. Ja sam mislio u redu, eto, to, dobiješ naknadu, dosta naknadu, znaš što je to, a niko ništa ne zna, kada, oni znaju kada ništa ne vidi, znaš, kaj ba te kru. Ja blistao parama, ja sam tebi dao sam tebi 100, znaš, baš koliko kuća košta, znaš, i dati su 100, znaš, i znam da imala ste manje bili srotini, ali ja sam vas pomogao, ja sam vas izradio van iz satanstva. I naravno, ovo vjetrš ovaj trenutak ti je zlata za mene. Ja sam čini saj, Saigon sam me za vas dvoje. Za Sjeju, a mama je posebna. Kad vidi zajednički konto, kopiraj zajednički konto i pokaži meni sve nule. Ja ne znam koliko su 100 nula. Nisam ništa ispričao, ja sam daleko ispupao. Niko ne vjeruje meni da sam ja malo bogat, da imam dosta za kuća, ali nije bitno. Ja sam pisao Kroaciji tamo da pravi Kroaciju, on kaže, još imamo bogati šparao već 8000 godina, što ne bi se nešto pravili, znaš. Jebate sunce. Znaš, to sad to, ja kažem, uzmite milion, onako, to ne može računa visoko, računa se za 1000 visoko, znaš, to ono, znaš, to se neko trilijoni 1000 visoko, znaš, kao ono, puta s trilijona, znaš, kao ono, nije puta, nego visoko trilijona, znaš. I kažu, dobro, 1000 trilijona da pripremamo kuće. Da, ali bio sam neki trilijona priče, ja sam znam da se svinjete, to su ipak 50 štela. Znači, kao da sam rekao, uzmite vi 200 štela što imate i pravite sve tamo do Francuske, oni isplaćaju, sad samo imao ste, da. Znam, niko ne vjeruje u to, ali bome, ako sad kažem istinu, ne znam kako će se završiti, možda ovako sa ovako šupim glavom koju još nemam, tu je baš ono štrasa, znači, moram se paziti malo što pričam. Ja sam samo dao tip Hrvatskoj da to bude Kroacija. Ja? Nemojte me slaviti neku financiju za Hrvatsku, cijelu Hrvatsku, da mogu zapavati. To ne postoji. Koji bi cveta. Ja ne znam, ja sam pametan. A nema veze, ti si još pametan, ti misliš da ja živim od muzike. Ja? Nije, nego ja živim od pisanja. Ja pišem ljudima tekst, ideje dajem. I on kopirajte.